Kao vrhovni komandant, trudit ću se da naša vojska bude snažnija, da bude garant bezbednosti, mira, sigurnosti i stabilnosti. Srbija će, uveren sam, dragi prijatelji, čuvati ljubomorno svoju vojnu neutralnost. Mi nismo politički neutralni, mi se nalazimo na evropskom putu i znamo svoje obaveze. Ali svoju vojnu neutralnost mi moramo da čuvamo. Šta je problem u tome što verujete svom narodu, što verujete junačkom genu svojih građana, da smo bili i da ćemo biti u stanju da čuvamo svoju zemlju i da ne želimo da pripadamo bilo kojem vojnom bloku, da želimo samo da imamo pravo da čuvamo svoje granice, da čuvamo svoju zemlju, da imamo svoje vojnike i da štitimo svoje nebo. I Srbija danas više nikome ne bi bila lak plen. I to je nešto na šta sam ponosan. Živela Srbija!